Ja sam Marin Horvat i iskreno nemam pojma zašto ovo radim. Znači, bit je u tom da imam tu par pitanja na koje moram iskreno odgovoriti ili mogu lagat, ali u slučaju da slažem, dobijem određenim predmetima pogođen, ću biti u glavu, jel? Znači, prvo pitanje glasi koju sam rupu prvu probušio. Tvoj star, majmune je. Dobro. Znači, drugo pitanje glasi gdje sam se napio prvi put. 12, 13 godina, ne znam koliko je bilo. Rođena od legice u Malom princu, mislim da je to bilo prvi put. Dobro. Najjača droga koju sam probao. Mislim da je to bilo kad sam išao s indijskim plemenima. Znači, krokodil pomiješan sa spinom. Dva žumanjke i vegetar. Četvrto pitanje. Jesam li ikad platio kuru? Nikog osim tvoje stare, majmune. Peto pitanje. Koliko sam puta najviše karao u danu? Iskreno, 7. Rekao sam iskreno matati. Kolega, ovako se proživljava menstrualni ciklus. Where's my money? Šesto pitanje, zadnje. Imam li kurac do poda? Znači, ja znam kak je Nikica dobar u fotomontažama, ali da, imam kurac do poda. Trenutno ga diram sa svom petom glavić, jel? Ma jebote, kurac, to je Jakovu Rimcu koji je dao pitanje. Pozdrav za Karla Violu koji je dao praktički sva pitanja i nadam se, Lega, da uživaš tamo u Njemačkoj, da se provodiš. Nadam se svima uskoro. To je to. Blesa, ali tardi, ali. Idem pa ne idem u bez. Jebe ti mater.